Što? Ja. Kako? Lepo. Izmislili su da je neka žena kao povređena kazana. Pa znaš, priču sam da ja koji je njegova fora. Aj samo mi pomozi za stvari. Ma koje stvari, druže? Sve stvari. Izlazim, brate. To je to, ajmo. E, sad bit ću ove prljave. Ove čiste mi stavljaju na šanke, da. Ajmo, brate. Ajde, sve ćemo ovo. Ajde, otvori. Šta se dešava te, bro? Pa diskvalifikovan se. Kako se diskvalifikovan te, bro? Lepo, ovo ćemo da sam manje stavio ovo na sredinu. Čiste stvari, tako stavljaj to.